Evo, dragi moji, danas imamo jedan jako lijep ručak, lako se pravi i zdravije što se toga tiče. Znači, ovo što sam ja napravila sa fetom, vi možete da napravite i bez. Evo, možete da pogledate kako izgleda. E tako. U nastavku videa pogledajte kako sam ja ovo napravila. Evo, dragi moji, danas ću ja spremiti jedan ručak, jako je lagan i dosta zdrav, kao što vidite, namirnici ispred mene, znači sve je zdravo. Znači, ovdje imamo male tikvice, jako su male, znači one baš mlade tikvice, evo vidite, opa, možete da vidite u mojoj ruci, znači ovako, kao jedan pedalj. Tri komada, imamo tri paradajza i jedan crni luk, ovdje imamo bulgur. Mislim da znate šta je bulgur svi. Ovdje imamo začin, znači timijan. Timijan je najvažniji začin za ovo jelo. Zato vam ga odmah pokazujem. I imamo feta sir. Feta sir možete da stavite, a i ne morate. Znači, ko je vegan ne mora da stavlja feta sir. Ja ću da stavim. I ovdje imam od mojih domaćih kocki. Mislim da vidite ovo. Isto stavila sam onako kao temeljac. E, to mi treba. I sad šta najprije radimo? Najprije ćemo da pripremimo tikvice. Ovako, znači tikvice ćemo da isečemo na neke manje komade. Ja sam najprije mislila da napravim punjene tikvice, ali pošto sam našla ove mlade, ja sam se odlučila ovako za nešto slično tome. Znači, ovako samo isečete normalno na neke krugove ili kako god vi želite već. Znači, nebitno je skroz, to je po vašoj želji. Evo, ja ću ovako na neke krugove. Znači, sve ću tako da isečem i stavit ću na maslinovo ulje u jedan tiganj, polako da se prži i onda ćete vidjeti polako kako već ide. E sad, tikvice kad ste isekli, malo ih posušite ovako sa kuhinskim papirom, pošto znate da tikvice imaju puno vode, pogotovo ove mlade, one baš imaju. Tako isto sa jedne strane i sa druge strane okrenete, isto pokupite tako. I u međuvremenu uključite ringlu i maslino ulje da se greje. Evo tako, znači samo okrenete još drugu stranu. Isto tako pokupite i to je to. Znači, samo stavimo ove tikvice i pržimo. Sada ćemo odmah da stavimo sol. Ja stavljam ovu himalajsku sol, vi stavite koju bilo. I stavit ćemo biber isto. Sad još malo ponesemo, kad se malo isprže, onako da porumene. E sada kada je porumenilo, kao što vidite, dodajemo timijan, znači on je jako važan začin za ovo, znači dodat ćemo malo više. Tako još malo da se isprži i onda ćemo da vadimo sve u jednu posudu koja ćemo zapecivati ovo. Znači, ja imam ovako jednu okrugu, mada mi je ovo veliko za ovo što imam sad, ali nema veze. Znači, to ćemo da izvadimo ovako u jednu posudu. E, sada na ovom ulju gdje smo pržili, znači, ove tikvice, stavljamo luk koji smo istiskali na sitno i onda ćemo da dodamo paradajz. Evo, sada dodajemo paradajz, znači kad je luk porumenio. Zatim dodajemo bulgur, što sam ga ja isprala pa mi se malo zalepio. O tako. I onda ovdje dodajemo, znači i ovo što smo pravili, ovaj temeljac od kockice. I što ja danas isprljaš pored, ovako moj Saška kuva. Sad sam i ja tako. Ćemo ovdje da dodamo još malo pire paradajza. Znači, otprilike dve kašike. Ili jednu i po kašike, evo dovoljno. Jedna i po kašike, znači već ima paradajza pa i ne treba. Ali pošto bulgur i pire paradajza jako dobro slažu, znači tako ćemo to da stavimo. E, sada, znači ovo ne treba više da vrije, nego ćemo da stavimo ovako, vidjet ćete sada. Evo ovako, znači sad ovo malo rasporedimo, ove tikvice koje smo ispržili i preko ovoga dodamo ovo što smo sada pržili, znači ovako.
Eto to. I onda preko ovoga ćemo još da stavimo feta sir koji smo, evo kao što vidite, ja sam to već iseckala. I onda ćemo sve da stavimo u rernu. Znači samo poslužimo sve da dozgo preko ovoga. I jedno 15 minuta na nekih 180-200 stepeni, zavisi kako želite da i ne treba više. Znači rerna neka bude već uključena, tako da bude toplo kad već se stavi unutra i to je to. Eto. Znači sad ovo samo složimo dozgo. Eto ga. Ovo što ostane ovako sitno, to pobacate ovdje oko ovoga, to će se ovako malo istopiti. I ručak, fantazija. Eto, sad ćemo da stavimo u rernu, znači da se peče, kao što sam rekla, od 15 do 20 minuta možete na 180 do 200 stepeni. I evo, dragi moji, kao što vidite, naše jelo je gotovo. Nadam se da će vam se dopasti i da ćete praviti. I onda mi javite vaše utiske. Eto, pa do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ljubim vas puno i pozdravljam. Vaša Rajka Radolina. Ćao, čao, čao.